U Budimpešti je od 27. do 29. maja održano Evropsko prvenstvo u bodybuildingu i fitnessu, gde je Mišela Lozanić u svojoj kategoriji osvojio zlatno odličje. Ja, možemo da krenemo sa pričom da je ovde upravo pored mene neko ko je sa svojom fizičkom spremnošću ostvario značajne rezultate, gospodin Mišela Lozanić. Ti se upravo vratio iz Budimpešte, ajde da čujemo zapravo šta je to bilo, šta se tamo dešavalo i šta si ti tu uradio. Hvala vam na pozivu. Evo, ovo je ekskluzivno za vašu emisiju, direktno, znači bukvalno sad sam sa puta. Bio sam u, kao što si rekao, u Budimpešti, to je se održavalo Evropsko prvenstvo u bodybuildingu i fitnessu. Znači, za muške i ženske kategorije, fitness, bodybuilding, fitness, fizik, znači dosta kategorija. To je trajalo od 27. do 29. maja. I nakon toga ceremonija zatvaranja, žurka i to je to. Dobro, bilo je najbolje na žurci, verovatno, kada si ti ostvario. Pa nego šta, sad sam morao da pomenem, zato što sam ostvario neverovatan rezultat za Srbiju. Prvo mesto sam osvojio u mojoj kategoriji, znači to je moj do sada, posle svetskog, pošto sam dvostruki vice šampion sveta, ovo mi je jedna od najznačajnijih medalja, zato što je jednostavno zlato na evropskom nivou, tako da presrećan sam, znači ne mogu još da dođem sebi, još nisam još došao, ono. Dobro, kaži mi koliko je zapravo bilo tamo učesnika, koliko je to bilo teško i kakve su tvoje bile pripreme za to? Pa moje pripreme se odvijaju tokom cele godine, znači ja sam non stop ono u treningu, znači samo ono tipa različiti režimi se menjaju tokom cele godine, znači ono zimi ste na mišićnoj masi, kako se približava onda posle takmičenje. Zavisi, to je sve od datuma do datuma. Znači, prošle godine sam se spremao za zimski period, bilo je u zimskom periodu je bilo takmičenje, ove godine je bilo, evo sad, ovo prvenstvo je bilo leti, mislim, sada. Tako da, kad se kreće pretakmičarski period, onda se kalorije smanjuju, dijeta, trening se pojačava, više aerobni, kardio treninzi i tako. Ja sam pročitao negde, sad ne znam tačno na kojoj društvenoj mreži, da je struk nešto došao do izražaja 60 i nešto centimetra, je li to tačno? Jeste, tačno je, stvarno ono kako se dijeta približava, stručić mi je bio sve manji, mislim, to je u mojoj kategoriji, pošto je moja kategorija men's sport fizik, to je modeling kategorija, znači vi trebate, tu se traži sve, proporcije, sklad, simetrija, znači morate da imate mali struk, široka ramena, listove, noge, sve, s tim što noge... To žene vole u stvari. Pa, mislim, naravno. Dobro, verovatno je tu puno trebalo i odricanja, i dijeta, i vežbanja. Na kraju se sve to isplatilo. Uopšte, kakva je tamo konkurencija bila? Konkurencija je bila fenomenalna, znači, ono, momci su dolazili iz svojih zemalja najspremniji. Baš je, imali su čak i favorita, ono, iz Mađarske, ali to se sve pokazalo kad smo izašli na binu, ko je zaista favorit. Kaži mi šta je sledeće na redu, verovatno odmora da kažem nema, ti dalje uvek moraš biti u dobroj formi. Zaista nema odmora, zato što organizujemo 11. juna na štrandu. Ovim putem ste pozvani, kao i svi gledalci vaši, bit će nevjerovatan spektakl, pošto se to dešava na štrandu, prvenstvo Srbije, isto u bodybuildingu i fitnessu, tako da sad se spremam za to takmičenje, to je bukvalno za par dana, i nakon toga onda idemo na veće stvari, tako da nestajem sa trenizima, sa pripremama mojim, znači samo... Idemo dalje. Kako jednom jedan čovek reče, hiljade i hiljade sklekova, trbušnjaka i tako dalje, zgibova. Da, to je poznato. Da, mi ćemo tebe da zamolimo da nam to malo ovde demonstriraš, pošto smo zato i došli ovde da vidimo da li ima laži, da li ima prevare. Koliko možeš da uradiš zgibova, trbušnjaka, ili postoji neka cifra koju ti recimo želiš sam za sebe, za svoj onako rekord da oboriš? Pa, hoćeš da ti kažem iskreno, znači nema tu sad... Što si rekao, malo hiljade i hiljade sklekova, to je smešno, znači, pogotovo u ovom sportu, jer mi se ne takmičimo sad ko će da uradi hiljadu, ovog hiljadu, onog, znaš, jer kad se pravi mišićna definicija i masa, tu nije poenta uraditi hiljadu trbušnjaka,
nego uraditi, na primjer, 10 u seriji do 15 i tad mišić, znači treba da imate dobre kontrakcije, da se skoncentrišete, znači muscle mind, i 10, 15, 20 ponavljanja, ne preko toga. Jer tad mišić napreduje, tad raste, tad se razvija. Znači, ako uradite 1000, ništa niste uradili. Znači, to je bez veze. Sad da uradim 50 zgibova, to nije ništa. Znači, uradit ću 4 serije po 10. To je sasvim dovoljno. Znači, ali, evo sad ti možeš da uradiš 20, ali da čitoješ, znači da varaš, i to ti ništa neće značiti za tvoje mišiće, nećeš napredovati uopšte. Ali ako uradiš 3 kako valja, pravilno, s koncentracijom, znači, to je posao. Jer mišić reaguje samo ako je pravilna vežba. Ako je nepravilno, on, šta je to? Probat ćemo sad to da radimo, ali kaži mi šta je sa ovom uživanjem u nekoj vrsti hrane, gaziranih pića, slatkiša i tako dalje. To si eliminisao? To je najteži deo, ali znaš kako, naprimjer, ja imam svoj program koji radim, naprimjer, na dijeti sam, lupam 7 dana i onda imam 8. dan ili 9. imam taj što se u ovom svetu zove cheat day. Znači, dan kada počastiš i nagradiš svoje telo za sve što si propatio ovih 7-8 dana, tako da i ja to radim. Naprimjer, završim taj ciklus od nedelju dana, odradim taj jedan dan, malo počastim sebe, čisto da eto, zadovoljim svoje potrebe tela, idemo dalje i to je to. Ti, kažem, evo malo pre smo pričali da si u stvari ideš na takmičenja, nisi kod kuće, ali ipak si veliki lokal patriota, jer jako voliš gde da vežbaš? U Vojvoda Stepi, u mom rodnom kraju, znači to ću ponoviti uvek, zato što nekako mi najviše prija tamo da vežbam, imam svoje sprave, imam sve, znači sve smo ja i otac pravili po nekoj moje viziji. Dobro, ajde sad da vidimo i taj tvoj korak ispred svih, mi nećemo više da dužimo, otprilike rekli smo ono što treba da se kaže, istakli smo neke stvari, najavili taj štrand 11. Da, juna, doći ćemo da vidimo šta ćeš tamo da radiš, super. A sada ćemo da te vidimo i ovde na delu, jel može? Može, hvala. Eto, hvala ti još jednom. Pa čim budeš imao neki novi uspjeh ti se javi. Ekstra. Hvala ti puno. Ćao. Ovaj mladi Stepčanin francuskog imena predstavio je Srbiju na ovom evropskom takmičenju u najboljem mogućem svetlu, o čemu svedoče i ova odličja koja su trudom i radom osvojena.